Dragi moji, to bi bilo sve što su vam pripremili za danas. Videli ste i sami, u studiju je bilo jako živo, puno interesantnih gostiju i ja sam onako od srca uživala i sa vama, a i sa njima ovde na licu mesta. Nadam se da smo preneli ovu pozitivnu energiju iz Okto studija, gde se inače i snima emisija Dijaspora uživo. Kada završimo ovo televizijsko druženje, odmah posetite naš internet portal www.diaspora.tv. Tamo vas očekuju brojne informacije iz grada Beča, vesti, najave, događaja, fotogalerije i ova naša emisija koju možete pogledati još jednom. To bi bilo sve za danas. Do našeg sledećeg susreta. Znate već, voli vas i misli na vas, vaša Vesta.